Ćao i dobrodošli. Pravio sam prije nekog vremena video o ovim kolicima. Dok su još bila nova, dok ih nisam išarao kao dete od 3 godine. I dosta sam zadovoljan i napravit ću o njima poseban video. O ovoj, da kažem, mojoj modifikaciji. Šta sam radio, šta mi se sviđa, šta bi mogao bolje modifikovati i slično. Ali uglavnom u tom videu sam sa, da kažem, dobrim razlogom pohvalio odnos kompanije preko koje sam nabavio ta kolica. Super alati RS, to je web prodavnica koja prodaje alate. I kad sam taj video objavio, poslao sam i super alatima svoj video, pošto nisam navikao da u našoj zemlji se prodavnice odnose baš toliko korektno prema meni kao kupcu i to mi je bilo toliko, da kažem, vredno pohvale, jer ne potcenjujem i znam da je teško u našoj zemlji dosta raditi korektno. I ideja mi je bila, znam da kompanije često vole da se hvale pohvalama korisnika, pa reko, ok, možda mogu iskoristiti taj video za neku svoju, da kažem, promociju, reklamu, ako im pomogne, super, to je ono što ja mogu uraditi. Javili su mi se vlasnik kompanije, prvo Igor Grčić, i predložio čovjek, zahvalio se na pohvalama i predložio je i neki vid saradnje. I čuli smo se telefonom da vidimo kako bismo mogli i da li možemo nešto da napravimo da pomognemo jedni drugima. I uglavnom, moja ideja je bila da bi bilo dobro da, kad već preko njih nabavljam alate, ne mogu napraviti bolju reklamu nego da isprobam alate u, da kažem, pravom korišćenju u radu, u servisu i da pohvalim one koje su dobri, pa uz, da kažem, adresu sa koje se mogu kupiti kod nas, pošto super alati nabavljaju alate svih mogućih kompanija, nisu ograničeni samo na jednu tipa, da mogu samo Unior da kupim ili samo Bosch ili nešto, nego je, da kažem, velik širok dijapazon alata. I ono, jedna od prvih stvari što je čovjek spomenuo i tu me odmah kupio je da samo ja radim onako kao što sam do sada, bez, sa svim, da kažem, navođenjem i prednostima i prednosti imana, proizvoda i svega, i da je to sasvim ok, da uopšte neće da se mešaju u uređivačku politiku i u, da kažem, sadržaj videa, i to je meni, da kažem, nije mogao bolju stvar da kaže čovjek, da prihvatim saradnju, i uglavnom smo se uspeli vrlo brzo i vrlo lako dogovoriti, tako da sam bio u prilici da preko kompanije Super Alati dobijem nešto alata, i to alata koji sam ja tražio da mi treba za rad, i da ću onda biti u prilici da ga isprobam i da na osnovu toga naknadno napravim i video recenzije tog alata i da, nadam se, pomognu ljudima koji gledaju i razmišljaju da li neki alat vredi kupiti ili ne. To je ukratko uvod. Pravit ću video o ovim, ovde sam dobio jedan set ovih Unior za izbijanje stvari, da ne moram da brusim eksere i čelične osovine sitne i da se snalazim. To je nešto što nikako da kupim, a retko mi zatreba, ali kad mi zatreba, onda svaki put se češem i kako da napravim, pa bude nešto privremeno, nekvalitetno. I nisam sebi napravio kvalitetniju izvedbu, tako da je to bila jedna od stvari koja mi je bila, da kažem, na spisku želja da treba to konačno da rešim. Ovo je jedna, da kažem, kao lomilica, i ja sam ovo uspeo da oštetim i pokvarim, kinesku varijantu iz po jako niskoj ceni nabavljenu, i računao sam, ok, možda neću uspeti da pokvarim malo kvalitetniju, tako da znaću ova kako izgleda i kako radi kad je malo izmaltretiran, pa ću napraviti video sa utiscima. Ovo su, dok ne bacim, Hugirt, kako se čita, nemački, piše Mile, a piše i Hund. Pravit ću poseban video o tome. Ovo je alat sa kojim sam jako dobro, već imam iskustva i mogu samo da ga pohvalim, 4486 Dremel. Spominjao sam ga uzgred u videu o čeone brusilici iz Park Tula, odnosno Park Sajda iz Lidla, a napravit ću poseban video o tome. Ovo sam nabavio
tražio sam još jedan, pošto komšija je se oduševio kad je video kad to koristim i treba njemu za čevanu, tako nešto. Da ne davim sada to poseban video o tome. I ovo su makaze za, da kažem, radioničke, za malo grublje poslove. Milwaukee je proizvođač. Vidjet ću kako će se ponašati kad ih malo izmaltretiram. Za sada deluju obećavajuće i u ruci ovako kad ih uzmem i to malo što sam imao priliku s njima da radim. Otpakovao sam ih već, ovo sam samo vratio u kutiju da mogu pokazati kako izgleda, ali kažem, to kad izmaltretiram taj alat, onda ću napraviti neku recenziju, nadam se vrlo uskoro, trudit ću se da dam povratne neke informacije i mišljenje, a ovo sam samo napravio, da kažem, prvenstveno sa idejom da objasnim u kakvoj vrsti saradnja, prvo da se zahvalim na pomoći, jer to gledam kao neku vrstu pomoći i podrške u mom radu prvenstveno, i isto vrijeme da i ljudi koji gledate da znate otprilike kakva je vrsta saradnje u pitanju, tako da za ovo nisam čak nikakve novce tražio, nekako mi to bilo besmisleno da radim, pošto su to alati koje bih svakako svojim parama kupio i već sam ih imao na spisku za kupovinu i naručivanje, i onda svakako bih radio recenziju i podelio svoje mišljenje, a ovo je bilo prilika da ih dobijem bez da platim, tako da je to po meni super korektno i sa strane kompanije super alati, a mislim i sa moje strane da je sasvim, sasvim fair, i pogotovo što kažem, imam slobodu da pričam o svim prednostima i manama koje uočim, tako da to je po meni prava stvar i jedina vrsta, da kažem, ovakvih recenzija koje mi onda imaju smisla raditi. Tako da ću uskoro pričati i o alatima koji nisu, da kažem, usko vezani za bicikle, i o biciklističkim, ali i ovim što nisu vezani usko za bicikle, jer to su nekako, najviše sam primetio da mi nedostaje kvalitetnih alata koji nisu da mi trebaju svaki dan. Ono što mi treba svaki dan, to sam već veliku većinu nabavio, ali ono što naiđem na problem pa ne mogu da rešim, pa pozajmljujem i zezam se, onda sam gledao da i to polako sad vremenom nabavljam. I s druge strane računam da će i takvi videi biti možda interesantniji širom krugu ljudi, jer ne popravljaju svi samo bicikle ili pretežno bicikle, tako da ovo je recimo nešto što bi svaka kuća trebalo da ima. O tome ću poseban video zašto je ovo fenomenalna stvar za imati. Tako da hvala vam što ste gledali i vidimo se uskoro u nekom videu novom. Pozdravljam vas. Ćao.